Maja Marinković je nastavila da prati Bilala u stopu, onda se redom žalila za drugarima kako je on sebičan. Šta glumiš ti, kazala je Maja. Idem da pušim cigaru, dodao je Bilal. Nemoj da me guraš, rekla je Maja. Gladne godine, znaš koliko to mrzim. To je zato što se družiš sa takvom osobom, dodala je Slađa. Možda bi dao kada namaže, rekao je Bebica. Ja mu ostavim moju hranu da bi jeo. Danas mi kradu hranu, on se sada skriva. Jako je sebičan. Mrzim tu osobinu, rekla je Maja. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.